veče možemo da nazovemo veče Armagedona, jel? Sećate se nekada smo pričali o tome da je zajedno sa dinastijom došlo do jedne, sa serijom dinastija, jel? Došlo do jedne važne promene u kulturnom svetu, Dok se do tada televizija trudila da nekako prikaže nekako nešto što liči na realnost, odakle je i došao ceo realizam američkog filma, jel? Tih godina se paradigma izmenila i od dinastije na ovamo počeli smo da, počeo je život da emitira televiziju. Život je počeo da emitira televiziju, ali televizija i dalje diktira život, I utoliko više diktira ukoliko globalno život imitira televiziju. Ali, evo, kakve planove treba da imamo ako će sutra biti taj sudnji čas? Taj neki sudnji čas koji je verovatno odavno već snimen u raznoraznim serijama, bilo iz, ili filmovima, i 70-ih, 80-ih, kad su se Srbi napalili na horore, na spektakle istorijske, na distopije, jel, posebno, to je ovde već su ljudi zaboravili šta je utopija, već znaju šta je distopija, jel. A da možda nikad nisu znali ni jedno ni drugo što znači, ali eto. I taman kad smo preživljavali sve te distopije i tragedije koje smo gledali na filmu, kao i u svakom američkom filmu u kojem postoji samo jedna tema, to je lov na čoveka. Evo nama filma u životu koji nam ovog puta ulazi, pitao nas ne pitao i koji nema izgleda da se završi kao nekakav film. To je dok posle filma možete da se okrenete na drugu stranu i da spavate, izgledate se, stižemo u situaciju kada to više neće biti moguće. Prestižu nas događaje i prestižu nas možda i dok ovo govorimo, jer eto, noćas se nešto zbiva tamo da kažemo da nam je srce. Evo. Ali mnogi od nas sedimo tu i nismo tamo gde je srce, nego smo u svojim udobnim kućama. I ajte kad je to u pitanju taj gnjili prosečni građanin koji je kukavica, koji je niko i ništa, jel, zato što je prosječan u svemu, pa je prosječna kukavica, to znači poprilično, jel. Ali gde su ti mangupi, gde su ti frajeri, gde su ti lovatori, gde su ti džambasi koji će uzeti i načiniti potez kao što to čine ruski bogataši, pa odlaze na front, rasprodaju svoje pare, neke, jel. Možda to nije nikakav deripaska, jel, ili neko takav, ali eto ima ljudi koji su tamo, ovde baš i nema, ovde ćute naši bogataši koji su, koji valjda zato što su bogati, oni bi trebali da budu samim tim i patrioti, plaćaju porez, zamislite. I tako evo, dolazi nam film u život, ali dolazi kao, ali ima svoj učinak, jel? I taj film ima učinak da mi mislimo da će to i dalje biti film i da će se nekako filmski završiti, iako nam je potpuno jasno da neće. Niko ovde nije glup da ne primeti ili da se ne uplaši od nekakve linije eskalacije sukoba koje treba da privede sećanje na ono bombardovanje koga se mnogi ne sećaju, jel? Već jer koga smo se toliko uplašili da ne samo da nismo bili spremni ni tada da izdržimo još neko vreme, sada se bojimo i toga što smo izdržali do tada. Ne bismo mi ponovo u onu Srbiju koja je bombardovana, pa da nam posle opet dođu nekakvi izdajnici na vlast. Bolje bi bilo da nekako to bude bez tog dela priče. Bez bombardovanja i bez dolazaka izdajnika na vlast, ali mnogo je strašnije zato što ovoga puta, kao i tada u ostalom, možete vi da se ne interesujete za rat, ali se rat interesuje za vas,
da je toliko omrznuti Trocki, tako može da bude u pravu. I ostanite apolitični. I doista ljudi ostaju apolitični i nalazimo se sada u punoj onoj postmoderni u kojoj nam se čak vrlo, vrlo do nokata već približio taj Armagedon, ali mi smo i dalje u stanju veselog prepuštanja, kao što bi to rekao veliki Jean-François Lyotard. Veselo se prepustimo, iako je katastrofa pred nama. I ovako ne možemo ništa da učinimo, te hajde da uživamo u ovim poslednjim časovima koje imamo, kao da se oni nikada neće završiti. To nije aktivna situacija u životu. Ko tako razmišlja, mora jedino da bude siguran u sopstvenu smrt sledećeg trenutka. Ali ko tako razmišlja, mora bi sa razlogom da misli i da nema načina da to sve bude nekako drugačije, da ne mračimo toliko, zato što, iako je to jako zgodno, jer stvarno je mračna situacija. Ja sam siguran da će Srbija pobediti, ja sam siguran da će Rusija pobediti. Ali ono što je u ovom trenutku na delu, možda neće odmah dovesti do toga što želimo svi, da Srbija pobedi na kraju. Ne znamo gde je taj kraj, ne vidi se kraj. Nekako nas je pojava priča o tome da će sve biti kako je bilo do sada ili kako je bilo za našeg života, a za našeg života mi smo bili zaraženi jedino Titovom ideologijom, a ideologijom američkog sna. Tako da su nam i očekivanja u skladu sa Titovom ideologijom i ideologijom američkog sna. Titovom ideologijom da imamo nepoverenje u Ruse i američkom ideologijom da verujemo da je to obećana zemlja i da će svako ko ti ode u Ameriku zaraditi tih milion dolara samo ako je želi da radi. Što je već odavno, barem jedno 60-70 godina, neistina za samu Ameriku, a kamoli za ovo. Vidimo da se ovih dana pojavljuju preko Željka Mitrovića raznorazni mrzitelji Srbije koji dižu glavu i dolaze u emisije u kojima prepričavaju svoje sagovornike svojom samouverenošću o tome kako će Amerika pobediti kao i uvek. Jer, Bože moj, oni su najjači, kaže, zamislite. Zamislite najjači. Kada biste stavili na Maroko da je jači od Portugaliju, jel? Kada bismo stavili da će tamo neki iz Severne Afrike, neki za koje, tako reći, nismo ni videli, ni mnogo slušali. Ne. Pa evo vidimo da čak i takva jedna igra može dugo da potraje. Ako u osnovi ono bombardovanje nije izmenilo prirodu srpskog naroda i njegovu težnju za slobodom, zašto bi jedno narodno bombardovanje promenilo? To ono može da donese žrtve, ali žrtve padaju ovako ili onako. Šta je bolje 60-70 hiljada žrtava na Kosovu i Metohiji nego možda 60-70 hiljada žrtava u Beogradu, jel? Ili bolje da strada Kraljevo i Kragujevac i bilo ko, Niš, ma ko, samo da ostanu Novi Sad i Beograd, ih niko ne dira, ta dva mesta koje su se pretvorile u sobstvenu suprotnost, jer su uverene u samovažnost koje navodno posjeduju. Čak i da posjeduju, ne znaju zašto je posjeduju. Bilo kako bilo, i taj Beograd i taj Novi Sad mogu pod jednom bombom da nestanu sa lica zemlje. I trenutak pre toga, ili onog trenutka kada je neko zainteresovan da vas na takav način istrebi, prestaju svi planovi, kako samo više prepuštanje. Nema šta da se prepusti. Gledate u pravcu bljeska koji vas oslepljuje i bivate sažeženi temperaturama koje su pa negde oko milion stepeni, znači da od vas ne ostane ništa na određenom području, ali ako budete dovoljno daleko, budite sigurni da ćete da stigne do vas zračenje. To ne može da izmeni ništa. To su naučne istine, ukoliko naučnih istina ima. Jer sve naučne istine govore to tako dejstvo. I ovako bi raznorazne stvari mogle da se naprave, kada ne bi bilo tog
tog škodljivog zračenja, jel? Ali to nije slučaj, naime, kao što vidimo, nuklearne centrale su nešto što je vrlo zaštićeno od mogućih propasti koje bi se mogle dogoditi, i tako dalje. No, bilo kako bilo, život koji postaje toliko slabašan da više ne samo da u njemu nema života, kome se film pokazuje kao život i koji ostaje u stanju filma i onda kada je ukrožen život. Kakav je još to život? I da li je mirnoća tog života, opuštenost njegova, praznina njegova u poslednjim uživanjima dovoljno vredna da bismo se samo prepustili nečemu što je možda i neumitno, ali zašto bismo se prepuštali? Prepuštenje je samo nekakvo olakšavanje i prestanak otpora kao nešto. Nažalost, niko neće preduzeti, jer kad čovjek dođe u određene godine, već odavno dobijamo, kako to kaže jedna moja prijateljica, gotov paket. Te pošto smo rođeni neaktivni i eventualno na planu grabljenja oko porodice, za sebe i porodicu, aktivni, znači u svem ostalom smo neaktivni i baš nas briga, i mi smo samoživa mala ćelija, koja bez obzira što druge ćelije propadaju, ona dok ne dođe do nje, ona ne haje ni pet para, to jest kao da nismo ljudi, nego da smo nekakve bakterije ili tako nešto. Na to su nas više ili manje sveli upravo ti mediji sa kojih dolaze ti divni filmovi, i da su dolazili samo kao filmovi, još bi ih i prosečnjak u svetu provario, ali oni dolaze u svim sadržajima, od političkih sadržaja, dakle od političkih emisija, do reklama, do filmova, do sportskih događaja koje vidimo da su se potpuno politizovali. Međutim, šta vredi objašnjavati to 50 godina kada nema to ko da čuje 50 godina? Kada su ljudi pre 50 godina govorili da više uopšte nije važno šta kažete, već šta prikažu da ste rekli. Svi su smatrali kako je to tako, eto, nekakva intelektualna egzibicija, pa to nema veze i tako dalje. Ovi toliko sigurni u američki san, bili su verovatno potpuno šokirani kada su Arabljani, ovi Katarci, ispratili nemačku reprezentaciju sa rukom preko usta i pozdravom u obliku mahanja. Da, verovatno bi zvezdini navijači to radili isto tako sa rukom preko ustiju, ali bi pevali Auf Wiedersehen i tako dalje. Da, to tako bilo. Vidimo i da na svetskom prvenstvu se život ipak kopira ovome, jer život nije svuda ono što je on na zapadu. I dok uobraženi zapad zamišlja kako to je jedini život, život se u drugim delovima sveta odvija na sasvim drugačiji način. E sad, što smo mi iza s ove strane zavese, koja inklinira zapadnoj imperiji, koja na neki način biva osvojena od strane zapadne imperije, ili, da kažemo, još ne osvojena, vidimo da čitav svet, zviždi Portugaliji koja igra protiv Maroka, vidimo da svet ne voli Englesku, vidimo da svet ne voli Nemačku, vidimo da svet ne voli Sjedinjene Američke Države, i u tom Kataru gde zapravo većinu publike verovatno predstavljaju mnogobrojni gosti koji su tamo. E onda, dok se to tako odvija tamo gde će biti mira, na mestima na kojima se odvija neka vrsta Armagedona koja je počela da se odvija i za koju neki tvrde već da je Treći svjetski rat odavno počeo, pravili bi se važni, kako su oni to rekli, odavno, ali nije važno samo reći odavno, već je bilo odavno važno dati argumente za to, ne čekati i ne ukazivati svo vreme da se to priprema. Oni koji su ukazivali, na njih više niko ne gleda. Vidimo da smo preplavljeni raznoraznim mudracima koji su spremni da sude, bilo o državnim politikama, bilo da je to u pitanju Srbija, bilo da je u pitanju Rusija, bilo da su u pitanju Sjedinjene Američke Države, bilo da su u pitanju Albanci, od kojih nisu čuli ni ja, jel? Vidimo da neke
naše stanice već Kurtija zovu Aljbin, kao da su se s njim družile celog života, možda i jesu. Vidimo da je film u stvari loš, ali ima taj element da će se, ima taj, bit će na kraju tih velikih, da kažemo, sjajnih eksplozija, jel, zbog koji smo volili da gledamo filmove. Biće te pirotehnike koja će biti malo snažnija, Ne, nikako, ovih dana se treba probuditi što pre. Ne, nikako, to naprosto ne vredi tako provoditi vreme. Treba bar biti prisutan svemu onome što se dešava. Svi koji dignu ruke, oni se samo prave da ne vide i pa oni bivaju kao one žrtve koje su mirno vođene u logore, jer su verovali da je to nemoguće da im se dogodi ili da je to, da svet nije takav kakav jeste, a svet je upravo onakav kakav je film pokazao. Dakle, svet je strašan, poprilično, imamo posla sa najgorim ljudima oko nas, i pogotovo imamo odnosa sa najgorim opasnostima koje rade ti najgori ljudi, jel, ti koji nam prete, koji prete našim kućnim pragovima, našoj deci, našim životima, jel. Ja jako nisam neko ko smatra da je svaki mir dobar po svaku cenu, čini se da bi bolje bilo da ostane ovaj mir, i da se ovo sve rešava na te zamišljene načine o dijalozima, kako nas je u to uveravao Jürgen Habermas, i ova kulturna Evropa koja je sve samo nekulturna, koja je jedna zapravo nasilna Evropa koja ništa drugo u svojoj kulturi to nije ni govorilo. Od Fichtea do dana današnjeg, znači od početka 18. veka, 19. veka do dana današnjeg, mi smo potpuno jasni, čak i u filozofiji, da je to potpuna istorija isključivosti ovog exceptionalizma, jel? Samo početka, prvo su svi narodi na svetu morali da imaju Deutschtung, onda je istorija postojala tako što je postojali su Grci, Rimljani i oni, i onda će se onda završiti. I evo vidimo, to i danas nekako je ista pretenzija, ali to je sada i pretenzija jednog bolesnog, da kažemo, jedne bolesne zveri koja ima snage samo za još neki poslednji udar, koja je to toliko, iako to ne osjećamo, neće biti lako Americi da izdržava Evropu koju će da uništi politički, a boga mi i materijalno, pa će je davati na kašiku. Vidimo kako ih nesrećno iskorišćavaju. Doista, ako bi čovjek imao smisla da poštuje imperator ili imperiju, onda je Evropa stvarno nešto što nije za poštovanje, tako da teško je mrzati Amerikance više nego ove Evropljane. To je zaista, zamislite, pa evo ove noći nam kažu kako mi nemamo pravo čak ni na barikad, nemamo pravo ni na izbora, nemamo pravo ni nešto. To nisu više stvari koje su dovoljno dobre da bismo prihvatili mir po svaku cenu. I to znaju svi. I svi to znaju, zato što je sled događaja naravno takav kakav jeste i ništa se ne završava tu. Kako recimo danas misle ima pitanje o uvođenju sankcija Rusiji? Potpuno bez veze. To je već nezanimljivo sada za film. Za film su sad je samo zanimljivo ovaj strah. Jel šta ako nas budu bombardovali? Jel da li ćemo mi da branimo? Ako se pustimo to Kosovo? Jel pustimo ga? Jel pa će se oni tu da zaustave, ostavit će nas i na 3-4 godine, tako će nas poramenoći kad se čeka, eto Vojvodina, mislim, ovi ljudi su već uveliko vojvođeni, mislim, da će kada ti ljudi iz Sandžaka, pa oni imaju takođe maticu, ljudi treba da žive, svi ljudi treba da žive zajedno, Albanci svi u jednoj državi, tako muslimani svi u jednoj državi, Hrvati će da budu svi u jednoj državi, a Srbi će da budu svuda, mi ćemo da budemo rasejani, oni isti koji su bili sporoji, oni isti koji su bili, u stvari ti Germani, pošto su bili ta srodna fela, i dozvolit ćemo da nas poraze oni koji su i sami, ne sami nešto smislili, nego su naučili više manje sve ove trikove od Rimljana,
i koriste naravno istorijsku prednost, kolonijalnu vlast i tako dalje. Pa, pošto smo čuli da se već u svetu nešto drugačije dešava, možda bismo mogli da poverujemo da, se, da je to zaista istina. Možda bi bilo vredno da vi koji imate pare ne odete samo u Katar, nego da odete u Kazahstan, da odete u Uzbekistan, da odete u Boliviju, da odete u Senegal, da odete u razne takve zemlje koje mogu da vam pruže mnogo više zadovoljstva nego ove odvratne metropole koje su gadne već same po sebi i ono što predstavljaju kao kultura. Mnogo se radujem u stvari što Crnci uništavaju ove spomenike kolonijalnim vladarima. To je prosto milina jedna, ali vidimo dakle, da i Englezi i Amerikanci puštaju da im se da ovim ovi ruše spomenike, jer šta je briga za spomenike ako već imaju pare, jel? Tako da, da završimo ovaj, film nije film. I film je neka projekcija koja zapravo pripada onome što treba da mislimo. Zato bolje da mislimo svojom glavom i da makar iz protivrečnih izvora shvatimo da se nešto događa i iza ove zavese za koju ja verujem da će, koju planiraju, jel to od Crnog do Baltičkog mora, da će biti uspostavljeno. Nešto nisam siguran da je to čak i uspostavljeno nekakav održiv poredak. Kažu ovi amerikanofili, to jest proevropljeni, prozapadnjaci, kako su evropljeni baš sad fino disciplinovani i tako dalje, jel? Fino su oni bili disciplinovani i 41. godine i tako dalje, i ranije, jel? I 812. godine i u drugim prilikama. I onda su se nadali da će na kraju da osvoje svet i Rusiju, naravno, u tom svetu, i da će sve da im bude milina jedna, ali kako vidimo, to nije tačno, čak i onaj jadni Huntington, koga pominju danas i Kuka i Motika, pošto to on spada u one tri knjige koje treba neko da pročita, čak i on to vidi malo drugačije. U svakom slučaju, bolje da se probudimo, jer život je mnogo zanimljiviji nego film. On ima mnogo više mogućnosti u životu, mnogo manje znamo kako će se stvari dovršiti nego na filmu. Na filmu znamo da će se već dovršiti u nekoliko varijanti. A život je pun novih mogućnosti, pun saznanja, samo treba da podignemo te stvari koje leže oko nas. Zato, bez obzira što nam slede nekakvi crni dani, možda i tužni dani, nikako ne smemo da zaboravimo da postojimo ne samo za sebe, nego da postojimo i za one koji dolaze iza nas. Prema tome, glavu gore i šta god da se događa ovih noći, možda nekima nije toliko više zanimljivo da žive u ovom Kulovgradu, pa možda reše da možda svoj život učine bar u nečemu korisnim, te da odu prema Kosovu i Metohiji, da budu tu negde, da stanu na odbranu, znači u odbranu otadžbine, jel? Ali ja sve što pričam, ko sam ja pa da zovem ljude da idu da se bore, jel? Sve najbolje svima koji su ovo slušali.